Ovaj sneg koji danima pada napravio je probleme u opštinama na jugozapadu Srbije. Puteve u tom delu naše zemlje održava preduzeće Novi Pazar Put. I mi idemo sada do našeg Aleksandra Nićiforovića. On se javlja iz Novog Pazara. Dobro jutro, Aleksandre. Reci nam, kakvo je stanje na putevima u tom delu naše zemlje od jutros? Dakle, koje su najnovije informacije? Jovana, dobro jutro tebi. Pozdrav svim našim gledalcima. Prava zimska idila u ovom delu naše zemlje. Minus 6 je trenutna temperatura, ali na zimsku idilu ne gledamo svi isto, bar ne putari koji su muku mučili sa snegom proteklih dana u ovom delu naše zemlje. Nadljudske napore su ulagali kako bi se očistili putni pravci koje oni održavaju. Rizikovali su svoje živote kako bi evakuisali ljude iz zavejane kolone na putu ka Sjenici i oni jesu heroji jer su satima se borili sa snežnom olujom da dođu do ljudi i da spasu njih u automobilima koji su bili hrabri i kretali na put upreko svim apelima. Kako je stanje od jutros na teritoriji koju održavaju vredni ljudi iz preduzeća Novi Pazar Put? To pitam Nedžiba Mašovića iz ovog preduzeća. Mnogo vam hvala što govorite za uranak. Čućemo najsvežije i pouzdane, proverene i tačne informacije sa terena. Vaši ljudi borbu vode dan noć. Kao što ste rekli, da, mi održavamo na teritoriji pet opština, znači što regionalni, što, odnosno prvog i drugog reda puteva. Na području Kraljeva, Raške, Sjenice, Tutina, Novog Pazara, kao i devet punktova koji pokrivaju Kopaonik, Ušće, Ribariće i Dugu Poljanu. U toku večeri subote i nedelje zahvatio je ovaj jugozapadni deo Srbije snežni talas koji je naneo velike poteškoće u odvijanju saobraćaja, posebno na deonici Novi Pazar, Sjenica, odnosno Duga Poljana, Štavel, gde smo imali i zavejani vozila, gde je trebalo doći do njih i očistiti pored stvaranja smetova i snežnih nanosa, a posebno problem smo imali takozvana snežna zavesa koju što mi očistimo sa kolovoza, vetar nam vrati ponovo na kolovoz, ali sa izuzetno ljudskim naporima i uloženim trudom smo uspeli da dođemo do tih vozila i da spasimo. Kako je stanje od jutros? Ja pre nego bi to kažete, moram još jednom čestitati vašim hrabrim ljudima koji su rizikovali svoje živote i došli do onih kojima je trebala hitna pomoć. Kako je stanje od jutros na teritoriji koju vi pokrivate i kako je stanje prilazima Kopaonik? Pa trenutno stanje, svi putni pravci su prodni prvog i drugog reda, osim otežan saobraćaj se odvija na deonici Novi Pazar Golija. Tu imamo još probijanje smetova koji su i preko 3 metra. Ali u toku dana i taj putni pravac biće prohodan. Nama, mi puteve koje održavamo na ovom području su u brdsko-planinskim predjelima gde je nadmorska visina i preko 1000 metara poznata kao svima nama Pešterska visoravan, Golija, Kopaonik, Goč, tako da tu treba se stvarno izboriti i održati saobraćaj 24 sata non stop. Znam ja o čemu vi pričate, kakva je muka kada padne sneg i ja znam da ste vi spremni, vas ne prati ono da je putare iznenadio sneg, jer to govori i ovaj crni asfalt koji vidimo ovde na magistralnom putu ka Raški. Savet, molim vas, svim vozačima, kada je nevreme, kako da se ponašaju ili sada ako kreću na put ka ovom delu naše zemlje, šta da rade? Potrebna zimska oprema ka višim predelima, bez lanaca nemaju kud. Pa trenutno na ovom području brdsko-planinskim predelima zabranjen je saobraćaj za teretna vozila. Ostala vozila putnička bez zimske opreme da ne kreću. Moj je savjet ovako ličan, a i firme da području Sjenice, Golije, Kopaonika da se ne ide bez punih rezervara, bez zimske opreme, hrane za usput, tople odeće, jer ovo je područje gde često su pojave ti ruža vetrova koji stvaraju smetovi, snežne nanose i u toku od nekoliko minuta, da ne kažem, i sekundi dođe do zavejavanja. Znači, treba pratiti informisane sredstva kako bi znali na kojem području i gde je preko potrebe da se ne kreće na tim putnim pravcima. Mnogo vam hvala, samo još jednom da potvrdimo za kraj. Vi održavate put od Novog Pazara ka Goli i iz pravca Raške ka Goli. To za sada nije prohodno, vode se nadljudski napori da se oslobodi od snega.
mašine su na terenu i ja se nadam u toku dana da će to biti prohodno. Mnogo vam hvala. Želim vam da budete živi, zdravi, da imate što manje posla, hvala, da se izborite sa ovom snežnom olujom koja je zahvatila ovaj deo naše zemlje. Ponavljam još jednom, -6 je trenutna temperatura u Novom Pazaru, provejava slab sneg, greje i sunce i čuli smo da su putni pravci prohodni svima koji putuju. Želimo srećan put, ali apel nadležnih je da se na put ne kreće bez preke potrebe zbog snežnih padavina koji se očekuje dalje u ovom delu naše zemlje. Jovana? Mnogo ti hvala, Aleksandra, i tebi, tvom sagovorniku, na ovom uključenju. I mi nastavljamo upravo priču o snegu praćenom olujnim vetrom za vikend. Kao što ste već i čuli, zaveo je pojedine delove Srbije. MUP apeluje na građane da ne kreću na put bez preke potrebe. Pojedini potrošači i na području Čačka, Lučana, Novog Pazara su ostali i bez struje. Kakva je situacija ovoga jutra na ovom području Novog Pazara, to ste i čuli. Nas interesuje koji su putni pravci neprohodni, koliko je meštana evakuisano, odakle nam je uopšte stigao ovaj ledeni talas, koliko smo se mi odvikli od zime. U goste smo ovoga jutra pozvali Davora Vidovića, on je načelnik Nacionalnog centra za obaveštavanje sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste u Uranku. I profesor dr. Vladimir Đurđević, klimatolog, dobro jutro i hvala vam što ste došli. Davore, recite mi šta je, kako glasi izveštaj ovoga jutra? Situacija se poboljšava, znači smiruje se znatno. Putni pravci su u principu prohodni. Svi putni pravci prvog prioriteta su prohodni, osim jednog pravca drugog prioriteta. To je baš kao što je u prethodnom uključenju rečeno. Situacija se normalizuje, povećava se broj potrošača jednostavno koji imaju električnu energiju. Koliko ih nema? Trenutno nema električnu energiju, nema po posljednjim izveštajima koje ja imam, oko 1700 potrošača nema električnu energiju, što je znatno bolje nego što je bilo po prethodnim izveštajima. Većinom to je na mestima koji su pogođena većim snežnim padavinama, znači na teritoriji Raškog, Nišavskog, Jablaničkog i Borskog upravnog okruga većina. Dobro. Dakle, hoćete da kažete, situacija se smiruje, rešavaju se problemi, saniraju se štete, ili ima zavejanih sela? Trenutno, po našim informacijama, nemamo zavejanih sela, znači nemamo dodatnih poziva za pruženje pomoći. Ono što smo imali, posljednje što se izdešavalo, bilo je tokom noći smo imali jednu pomoć ekipama hitne medicinske pomoći na teritoriji Gornjeg Milanovca, da priđu pacijentu koji je bio na neprohodnom delu puta, ali i to smo rešili tako da smo uvek tu da pomognemo gde god treba. Dakle, kada pričamo o vikendu, onda pretpostavljam da se i vaš sektor konsultuje sa i Republičkim hidrometeorološkim zavodom, da imate najavu da će doći do većih snežnih padavina. Jeste bili u pripravnosti zbog vikenda koji je bio pred vama prošle nedelje? Svaki put pred neko dešavanje. Najčešće imamo najave od hidrometeorološkog zavoda i mi praktično po toj najavi se i mi pripremamo, stavljamo određene službe, isto tako obaveštavamo lokalne samouprave i preduzeća, javna preduzeća o predstojećim mogućim najavama vremenskih nepogoda. Je li ovo bilo najavljeno kao baš ovako kako se ispostavilo da je bilo na terenu? Kao velika snežna oluja ili ne? Ovo je bilo najavljeno kao da će doći do promene sa olujnim vetrom i da će biti snežnih padavina i kao što ste videli, vetar je jednostavno doprineo da te snežne padavine prerastu i da blokiraju ove puteve. Nisu ovo bile velike snežne padavine, međutim, kada je praćeno vetrom, došlo je do zavejavanja putnih pravaca i do stvaranja snežnih smetova. Tako da smo mi odreagovali zajedno sa službama i mislim da nije bilo toliko problema u celom tom sistemu. Koliko je automobila bilo zavejano na putevima širom Srbije? Na putevima, što se tiče, evo, same teritorije Novog Pazara, bilo je 10 zavejanih automobila, što su pripadnici sektora za vanredne situacije zajedno sa radnicima javnog preduzeća iz Novog Pazara uspeli da oslobode sve te ljude. Inače, ukupno je evakuisano 11 osoba, što se tiče sektora za vanredne situacije tokom prethodnog vikenda. Da. I one izveštaje koje smo mi dobili iz Elektrodistribucije Srbije, dakle, u subotu je više od 25.000 građana ostalo bez struje
i sve raspoložive ekipe elektrodistribucije Srbije, bez obzira na te visoke smetove, jak vetar i neprohodne puteve, uz veliko angažovanje uspele su da saniraju većinu kvarova. Prema izveštaju sa terena, juče u 18 časova bez električne energije na teritoriji Srbije bilo je 1844 korisnika, dakle od jutros je ta brojka nešto niža. Dakle, šta ste mi rekli, 1200, je li tako? Oko 1700 je po mojim informacijama, ali ekipe su i dalje na terenu i rade na otklanju kvarova, naravno. Da. Vladimire, dakle, osim ovih svih najava koje mogu da pomognu ljudima, je li može nešto da se uradi da se preduprede ovakve situacije? Ili jednostavno je priroda i vreme takvo da možemo samo da dočekamo sve? Pa, u ovom slučaju ima jedno rešenje koje može biti od pomoći, ne tiče se meteorologije, pošto meteorologija izdaje prognoze i u odnosu na prognoze ostale službe bi trebale nekako da se organizuju i da znaju šta je otprilike plan, koliko treba biti pripravan, koliko ne treba. Ali u slučaju ovih smetova koji se dešavaju na putima i sagovornik naš današnji, kako je rekao, nije bilo puno snega, ali je bilo vetra i zbog toga su stvarani smetovi. Postoje takozvane barijere koje zaustavljaju pravljenje tih velikih smetova na putevima i vrlo su jednostavne. Znači, malte ne se radi o nekoj tarabi koja se postavlja nekoliko metara od puta i koja je visoka, recimo, isto jedno 2-3 metra. Ona stoji tu tokom cele godine? Stoji tu tokom cele godine i u slučaju kad imamo čak i ovako manje snežne padavine, jako vetrove koje stalno nanose sneg na put, onda ta vrsta tarabe, da kažem, zaustavlja taj sneg i ne dozvoljava da toliko količina snega bude na putu. Kod nas u zemlji, u principu, putari znaju gde stvaraju snežni nanosi i ti smetovi, znači nije to ništa nepoznato, to se dešava manje više svake godine, oni znaju koje su te tačke koje su kritične, na tim tačkama bi trebalo postaviti tu vrstu zaštite. Ja kažem, u prošlosti je na nekim mestima čak i bilo, ali vremenom to verovatno nije održavano, pošto se i to ne dešava baš često. Često, pa da. I onda treba sad voditi računa o nečemu što vam zatreba jedan put u 2-3 godine, ali u principu ta vrsta zaštite bi mogla da pomogne da se ne dešavaju možda ovakve stvari ili da ne budu uliko drastične. Ovaj put, ponovo, znači nisu one količine snega koji su ozbiljne, veći problem je bio taj vetar, jarči koji smo imali, koji je stalno nanosio sneg na put, je li tako? Tako i kad ima posebna konfiguracija terena, onda na pojedinim mjestima se više malo nanosi snega nego inače, ali to bi moglo da se preduprede i time. S druge strane, jednostavno, ono, svi koji idu relativno često na planinu znaju da tamo vreme može iz minuta u minutu da se menja i da ne treba olako shvatati put na planinu, iako je kod nas opet imamo ovu situaciju da nema možda toliko snega i toliko padavina kao pre, pa su se ljudi malo, da kažemo, opustili u smislu da... Ljudi su se mnogo opustili, dakle... Odlazak na Kopaonik kao izlet na Košutnjak. Pa jeste, i izdato je upozorenje da se ne kreće put Kopaonika, opet ste imali automobile koji su ukrenuli put Kopaonika, tako da vrlo je teško komunicirati i sa ljudima i da obaveštenje praktično stigne do svakoga. Ali smo vi i ja sedeli ovde pre nešto više od mesec dana u ovom studiju i pričali o tome šta nam se dešava sa zimom, inače u Srbiji, gde je taj sneg. U subotu ujutru je počeo da duva i u Beogradu, a pretpostavljam da je bilo još gore i u celoj Srbiji, taj neki jak iznenadni vetar, za nas iznenadni, ali pretpostavljam za vas nije. Pa ovo je bilo relativno dobro prognozirano, nekoliko dana napred se znalo da će da bude ova situacija sa malo jačim vetrom i sa novim snegom, da kažem. Ovo je neka mini varijanta onoga što smo gledali u Americi isto pre jedno, možda mjesec dana. Znači imali smo jedan prodor hladnog vazduha sa severa. Dešava se ponekad, znači kod nas su ove najjače zahlađenja se dešavaju kada se, da kažem, hladan vazduh prelije sa severoistoka. Znači tamo negdje iz Rusije se hladan vazduh prelije na naše područje i to se desilo ovaj put. To je bilo malo intenzivnije, znači taj prodor ciklona je bio malo brži, intenzivniji. Došlo je do pojave jačeg vetra, znači koji je bio severozapadni ili severni vetar, u zavisnosti sad opet od dela vikenda o kome pričamo. Trenutno se ta situacija smirila, imat ćemo ovako vreme kao što je danas narednih 5-6 dana, tako da bit će vremena da kažem da se sve manje više vrati. A šta nam se desilo? Dakle, ako kažemo da je najhladniji grad na zemlji na istoku Sibira, Jakutsk, zabeležio temperaturu od minus 62,7 stepeni Celzijusa. Na severoistoku Amerike je oboren rekord u hladnoći svega nakon ovog rekordno toplo, mislim, potpuno je ludilo sa vremenom ako razmišljate. Rekordno topao januar, temperatura je pala na minus 34 stepena. Na severu Kine minus 53 stepena. U Afganistanu je živa pala na minus 28 stepeni Celzijusa i preminulo 150 ljudi. Dakle, odakle svi ti talasi
na zemljenoj kugli u ovom trenutku. Komplikovano je malo da se objasni. Pričamo često, i ja često pričam o klimatskim promjenama. Ljudi kad čuju klimatske promjene, uglavnom čuju da se planeta zagrela, što jeste tačno, i da je sve toplije, toplije, i to jeste tačno. Jel ovo ima veze sa klimatskim promjenama? Na neki način da, zato što klimatske promjene ne znači samo da će planeta bude toplija, nego će i vazduh malo drugačije da cirkuliše, da se kreće preko planete. U meteorologiji, u klimatologiji postoje ta vrsta cirkulacije koju mi zovemo hemisferskom. To su neki jako dugi talasi, čije su, da kažem, te talasne dužine desetine hiljada kilometara. Tako recimo da u toj situaciji sad u Americi kad se desilo spuštanje hladnog vazduha u centralne delove Amerike, onda taj signal se prenosio malo i na Evropu i zbog toga smo mi kod nas imali toplo vreme. Tako da nisu sve stvari nepovezane. Ukratko rečeno, zagrevanje planete za taj na prvi pogled beznačajni jedan stepen znači da smo mi dosta raštimovali klimu. I cela klima je trenutno, da kažem, malo raštimovana, stvari se ne dešavaju kao pre što su se dešavale i relativno često i ova nagla zahlađenje i prodori hladnog vazduha imaju veze i sa tim što je planeta zagrejanija. Konkretno, razlog zašto je tako, zato što se pol severni zagreva brže od ostatka planete i razlika u temperaturi na ekvatoru i na polu se promenila. Znači, koliko je velika razlika u toj temperaturi? Pošto je ekvator topao, pol je hladan, onda postoji neka razlika u temperaturi koja vodi u stvari te vremenske sisteme. E sad, pošto se pol zagreva brže u odnosu na ekvator, onda se ta razlika u temperaturi smanjila. Znači, nije više tako velika razlika između pola i ekvatora. I onda, pošto je promenjena ta razlika u temperaturi, onda se i način kako vazduh putuje preko severne hemisfere i kako putuju ti cikloni i anticikloni malo promenio, u smislu da je njihove suputanje malo krivudavije nego pre. A jel te zakonitosti sada poznajete? Apsolutno, da. Ili su vam nepoznanice, ne, to je važno. Apsolutno poznajemo. Stručno se to zove rezonantni Rozbijevi talasi. Danas, zbog zagrijane planete, imamo češće te rezonantne Rozbijevi talasi nego što smo ih imali pre i to već znamo, da kažem, preko 10 godina u klimatologiji postoje radovi koji se bave konkretno samo time, koji su proračunali koliko se to češće dešava, koji su proračunali koliko su veće te amplitude, kako će to da izgleda u budućnosti, pošto će ova situacija da bude još vidljivija u budućnosti. I tako ti nagli hladni prodori vazduha u toku zime. To je za klimatologi, sam pričao o klimatskim promjenama, malo jedna dodatna komplikacija, pošto ljudi, kažem, uvek očekuju da će bude samo toplije, ali ne znači da će biti samo biti, toplije. Biće neobičajnije nego do sada. Biće ponekad izuzetno hladno. U proseku će bude toplije, ali u pojedinim ovakvim epizodama možda se desi da bude izuzetno hladno i da dođe do tog naglog promjena, do te nagle promjene vremena iz neke tople, da kažem, varijante u hladnu varijantu. Sve u svemu, planeta je dosta raštimovana i zbog te raštimovanosti jednostavno, da kažem, imamo ta iznenađenja na neki način ili situacije gde se začudimo kako se sad ovo jedan put desilo, a može se predivno. A pogledajte jutro na Kopaoniku. Dakle, divno. Predivno. Ovo je uživo, inače slika sa Kopaonika. Pazite, nema vetra, sunčano je, sve je belo, ovo je ono što smo priželjkivali super, u decembru i januar. 4-5 dana. Šteta, ja sam isto vodio studenta, jedno 15 godina smo išli na Kopaonik na praktičnu nastavu, pošto tamo postoji meteorološka observatorija i obično smo išli krajem novembra i početkom decembra i ovo je bila tipična slika, recimo, za početak decembra. A sada nismo imali sneg uopšte. Nismo imali sneg uopšte, tek je ovo je sad, znači ovo kasni, jedno mjesec i po dana, u stvari kasni ova slika. Ovako je trebalo da bude davno već na Kopaoniku i ova trenutna količina snega koja je tamo od metar u odnosu na ovu zimu, to je super mnogo snega, ali u stvari to je za Kopaonik, da kažem, i dalje nekako skromno. To je neka očekivana količina koju treba da imate, trebalo bi da bude na nekim mjestima vratno i preko 2 metra i tako dalje. Tako da, ali super i da se desilo bolje ikad nego nikad. Apsolutno, ali će biti u narednom periodu upravo posla za one koji brinu o ljudima koji su ugroženi zbog meteoroloških problema. Hoće, znači ne samo zbog snega, nego generalno. Znači ta priča o sektorima za vanredne situacije, zaštitu od elementarnih nepogoda, to je priča u svetu koja, da kažem, iz godine u godinu maltene se razvija, postaje sve ozbiljnija, zato što će ljudi jednostavno da budu suočeni sa sve više ekstrema i vrlo će biti važno da naučimo da reagujemo na pravi način u ovakvim situacijama. I opšta populacija je vrlo važno da bude na neki način obrazovana i informisana i da se malo ozbiljnije odnosi prema tim meteoalarmima. Ljudima je smešno često kad se spominje taj meteoalarm pa razne boje i tako dalje. Meteoalarm je evropski projekat, sve zemlje u Evropi imaju meteoalarm, iste boje koriste, iste načine upozorenja kao kod nas. Tako da kad čujete da je narandžasti meteoalarm, naravno ne treba sada da se sakrijemo u mišiju rupu, ali ako tog dana planirate nešto kao što je put na Kopaonik, možete da razmislite
to, da li krećete sa punim rezervoarom. Ne, treba da odložite, je li tako? Ne, treba da odložite, ali treba biti oprezan. Znači, razmišljati o tome da li imate lance, da li vam je pun rezervoar, kako i da se usput možda dodatno informišete, da čujete da nema nekih problema i tako dalje. Znači, treba samo jednostavno ljudi da budu malo oprezni, a sektor za vanredne situacije, naravno, kažemo, oni postoje striktne procedure kako informacije iz zavoda ide u sektor, kako iz sektora se prenosi na teren i to je priča, kažem, trenutno postoji u svetu, jedan od velikih projekata jeste formiranje tog nekog globalnog sistema za upozoravanje. To sam ja ne spominjao, ali u Americi kad se dešava vanredna situacija, vi dobijate poruku na mobilnom telefonu. E pa sad sam baš to htjela. Blokira vam se telefon i dobijete poruku da je, u regionu gde ste vi trenutno, da se nešto dešava i da treba da budete oprezni. Postoji trenutna inicijativa da se napravi globalni takav sistem, znači da sve zemlje sveta učestvuju u jedinstvenom sistemu i da svi upozoravaju, da kažem, sve. Mi smo bili, muž i ja smo bili manje od 24 sata u Atini, kako smo sleteli u subotu, tako nam se blokirao telefon u isto vreme i počeo da vibrira i da se čuje alarm i piše na dva jezika, dvojezično, na grčkom i na engleskom, piše: dakle, nemojte izlaziti iz kuće bez preke potrebe u toku noći. Najavljeno je da će biti velike padavine, jak vetar i da se očekuje sneg, što je za njih, jel, tamo vanredna situacija. Kako mi obaveštavamo ovde i koji je sistem, s obzirom da se vi se nalazite, načelnik ste Nacionalnog centra za obaveštavanje sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije, ali kako obaveštavate građane? Ovo što sam malo pre rekla, kaže se nemojte put Kopaonika u svim medijima, ali džabe, je li tako? Neko nije obavešten. Kako informacije stižu do građana Srbije? Upravo ste. Za početak mi koristimo vas kao javne servise za pruženje takve vrste upozorenja. Isto tako, sva upozorenja koje mi dobijemo i mi prosleđujemo kako prema medijima, tako i prema lokalnim samoupravama, baš o tome što ste i sami rekli. Naravno, a odakle vi dobijate informacije? Odakle ih crpite? Mi informacije crpimo, znači, ako je meteorološki aspekt, naravno, od hidrometeorološkog zavoda, s jedne strane, ako su u pitanju vode Srbije, odnosno porasti vodotokova, onda angažujemo vodoprivredna preduzeća Srbija vode Vojvodine i ostale preduzeće koji nam pružaju te informacije. Ako su u slučaju, naravno, ako je zemljače, onda se izmološki zavod, znači od referentnih ustava na teritoriji Republike Srbije. Isto tako uvezani smo sa zemljama prvo Evropske unije, znači kroz mehanizam civilne zaštite Evropske unije, isto tako sa susedima kroz bilateralne sporazume koje su vezani za vanredne situacije, tako da i od njih možemo dobiti informacije što se tiče toga. Sad, samo prosljeđivanje informacije definitivno ide najviše, kao što sam rekao, već preko sredstava medija. Inače, u planu nam je i planiramo baš ovo što ste vi spomenuli malo pre, kakvu informaciju ste dobili u samoj Grčkoj, tako da i mi smo pokrenuli određene projekte da jednostavno uvežemo i napravimo taj sistem. Već smo u nekim pregovorima sa Telekomom, sa Jetelom i drugim preduzećima. Dobro, znači sa mobilnim operaterima. Sa mobilnim operaterima u vezi svega toga. Tako da se nadamo da ćemo uspeti taj sistem uskoro da uspostavimo. Da implementirate. Pa zato što je to bi bilo značajno da ljudi znaju kako da se ponašaju i šta da rade. Dakle, možda je baš na području neke opštine najavljena elementarna nepogoda, a ljudi recimo u tom trenutku jel nemaju struje pa ne mogu ni da saznaju. Pa ako nemaju struje, onda možda ni preko mobilnog telefona neće moći da dobiju tu vrstu informacije, zašto možda repetitori isto tako ne rade. Jednostavno kod nas i dalje jednostavno su pokušaji da se sve to sprovede. U planu je pravljenje sistema 112 koji će biti sistem koji će objedinjavati sve vrste informacije o nastalim događajima što se tiče posla vezanih za vanredne situacije, što se tiče hitne pomoći i same policije. Jednostavno, projekat postoji i razvijemo taj projekat i nadamo se da ćemo ga sprovesti u narednom periodu. Kako sada, s obzirom da znate da ćete imati 5 mirnih dana kada je reč o vetru i o padavinama, kako se sada spremate za ono što nam stiže posle toga? Dakle, da li posle ovih obilnih snežnih padavina prete odroni, prete možda poplave u ovom trenutku?
trenutno dogod nema naglih vremenskih promjena, u stvari naglog porasta temperature, ne možemo za sada očekivati bujične poplave, odrona će sigurno biti kako se sneg bude topio. Mi se spremamo svakim danom, sektor za vanredne situacije ima oko 3400 vatrogasaca, imamo specijalističke timove za spasavanje i rad na vodi, isto tako za spasavanje iz ruševina, tako da svakim danom mi jednostavno treniramo i vežbamo da budemo spremni za svaki izazov koji se stavlja pred nas. Da. Isto tako, permanentno se vrši nabavka opreme i vozila i pojačava se stepen naše opremljenosti. Da, ono što pišu danas mediji, drama na Goliji, skijaši ostali zavejani, imamo dramatične snimke tokom proteklog vikenda, naslovi su apokalipsa u Srbiji. Da, nažalost. Je li bila apokalipsa ili treba malo da spustimo tenzije i da shvatimo šta se zapravo desilo? Desilo se šta? Ozbiljnost je bila u svemu tome, ali definitivno nije bila apokalipsa i svakim danom praktično imamo takve naslove, jednostavno po meni čak i preteruje se sa takvim naslovima, zato što ako vi vidite da je evakuisano tokom proteklog vikenda 11 osoba, to ipak nije cifra koja je prevelika i jednostavno sektor za vanredne situacije definitivno sa svim snagama sistema ima dovoljno snage da interveniše na ovakve izazove, na ovakve... Dobro, zato što je ta apokalipsa reč koja se koristi u svim, doduše, tabloidima ovoga jutra, dnevnim tabloidima, ali važno je da kažemo ljudima da je situacija bila ozbiljna, ali da nije bila dramatična, nego da je bila rešiva. Ono što je takođe važno jeste da se kaže da će biti temperature na tim planinskim na planinama kolike? Jel će tu biti debeli minus ili ovih dana? Pa bit će ledeni dani na planinama, znači temperatura neće prelaziti nulu, bit će verovatno jutarnje do minus 20, maksimalne dnevne minus 4, 5, 3, zavisi gde ste. U ovim nižim predelima će biti par stepeni iznad nule preko dana, ali imat ćemo ovo jače jutarnje mrazove kao jutro što smo imali, tako da sledi period kad se gule stakla na automobilima pre nego što se krene na posao i tako. A sneg u Beogradu? Neće ga biti, da. Neće ga biti, ne vidi se. Znači, prva sledeća neka kišica se očekuje, možda sledeća nedelja ili ponedeljka, do tad suvo i sunčano, što će bude, evo, malo za promjenu. Imali smo jedno 15 dana ovog tmurnog vremena, sad ćemo imati malo više sunca, što može da bude, da kažem, prijatnije ovako, samo bit će hladnije nego što... Kako je moguće da ovakav sneg pada u Srbiji, a da u Beogradu se ništa ne dešava, kada je reč o snegu? Pa nije samo u Beogradu, u Vojvodini nema skoro snega, uopšte, u nižim predelima ima. U Vranju je, na primjer, ja mislim da je maksimalna trenutna akumulacija od ovih većih gradova, to tamo je 9 cm. Tako da to isto nije ništa posebno. Tako da nigde u Srbiji, u nižim predelima nema nekako spiljnijeg snega. U Valjevu je bilo možda isto do 10 cm je palo u ovoj epizodi. Tako da ovo je ni na planinama nisu to bile neke isto apokaliptične padavine. Znate šta, kada krenete da dobijate vesti iz, ne znam, onako na svakih 10 minuta, to onda deluje malo zabrinjavajuće. Opasnost tih naslova je također ta, zato što ljudi postanu malo, da kažem, oguglaju na tu vrstu terminologije i onda neki put kad stvarno potencijalno može da bude opasno, možda neće shvatiti dovoljno ozbiljno kao što bi shvatili. Jer ako vi, da kažem, izližete reč apokalipsu kao nešto što se često upotrebljava, a ljudi ne vide da je to baš neka apokalipsa, evo onako ponikuje sad, super, onda sledeći put kad bude zaista opasno i kad ljudi treba da se malo prizovu pameti, da kažem, i da zaista se uozbiljimo po nekim upitnijih situacija, onda nećemo imati reč kojim ćemo to da moći da opišemo. Da najavimo, da. Pojedini se izmolozi smatraju da bi zemljotres koji se inače noćas pogodio Tursku i Siriju, da bi mogao biti najsnažniji u istoriji Turske. Seizmolog sa Univerzitetskog koleđa u Londonu kaže za Reuters da je prethodni najveće zemljotres magnitude 7,8, koliko je i bio ovaj koji se noćas desio, bio poslednji put 1939. u Turskoj. Tada je poginulo 30.000 ljudi. Svetski mediji prenose da je cifra do ovog trenutka preko 500 poginulih u zemljotresu, ali da će, nažalost, ta cifra još da raste. Vaš sektor, ovo je tragedija što se desilo u Turskoj tokom noći, dakle, ja jutros kad sam ustala, pogledala sam svetske medije i nisam mogla da verujem da je
na teritoriji turske zemljotres od 7,8 stepeni po Richteru. To nekako uvek nekako vezujemo za Aziju više nego za naše tlo ovde. Vi inače i kada je reč o zemljotresima ste u Srbiji aktivni. Je li imamo neku najavu zemljotresa s obzirom da znamo šta su zemljotresi, pomeranje tih tektonskih ploča, je li postoji opasnost od zemljotresa na tlu Srbije, Evrope? Da li imate neke najave? Je li se vrše te predikcije? U principu, predikcije same za zemljotrese, ranu najavu zemljotrese nikada ne možete dobiti. Mm-hmm. Definitivno prati situacija, seizmološki zavod uvek prati situaciju i radi se istraživanja, tako da Srbiju ne može pogoditi zemljotres ovog obima, ove snage, kao što pogađa Tursku, odnosno i Grčka je veoma trusno područje, znači ima oblasti u Evropi koje jesu praktično na tim tektonskim pločama gde mogu biti teške zemljotrese. Srbija nema takvu seizmičku aktivnost. Najjači zemljotres, kao što i znate sami, prethodni koji se desio, to je bio zemljotres u Kraljevu, gde smo nažalost imali dve stradale osobe, ali je to veći problem bio u samoj gradnji objekata nego u samoj snazi zemljotresa koji je pogodio Kraljevo tih dana. Da. Sektor za vanredne situacije ima 8 specijalističkih timova za spasavanje iz ruševine, isto tako, oko 140 osposobljenih pripadnika koji su spremni da pomognu kako zemlje, tako i inostranstvu. Dobro, ali u svakom slučaju, dakle, prati se situacija i pretpostavljam da će ovaj zemljotres da jeste nešto što je iznenada došlo i da ćete pratiti kako se, odnosno te službe, da će pratiti kako se to odražava na ostatak Evrope. Naravno, mi pratimo situaciju, vidjet ćemo kako će biti, šta će biti narednim danima. Kao što znate, poslednji put smo 2019. bili u Albaniji i pomogli albanskom narodu u otklanjanju posledica zemljotresa, tako da vidjet ćemo, ako bude poziva, verovatno ćemo i razmisliti o tome za pomoć. Međutim, Turska je velika država koja ima mnogo specijalizovanih timova za spasavanje zemljotresa, baš zato što imaju tu istoriju zemljotresa za sobom. Imali su 2020. također jedan jak zemljotres, ali ni približno ovom 7,8 po Richteru. Hvala vam mnogo na gostovanju. Ste hteli nešto da dodate? Da, hvala mnogo na gostovanju. U svakom slučaju, dobra vest ovoga jutra je da je prestala oluja u Srbiji koja je bila praćena padavinama i da se situacija stabilizuje. Biće minus, zima je, na planinama sneg, ali ni to nije ništa neuobičajeno i nije drastičnije nego što je bilo nekih prethodnih godina. Kao što ste čuli Vladimira Đurđevića, metar snega na Kopaoniku. Nije to ništa strašno. Imali smo i veće padavine.